Koliko puta ste čuli da je sremuš najbolji čistač organizma, a niko vam nikad nije objasnio kako se zapravo koristi, odnosno koja količina ima efekta, šta je to ono što zaista pokreće njegovo dejstvo. Negde ono što većina ljudi ne zna je da mnogi ljudi potpuno pogrešno koriste sremuš, a mnogi ljudi ga čak pogrešno i uberu, što je negde još gore, da ne kažem crnje, ali to može biti zaista opasno. U ovom videu pričamo o tome šta je zapravo sremuš, to delimično negde znate, ali pričamo i o tome kako on pomaže našem organizmu, kako da ga pravilno koristite, a da on ima neki efekat na naš organizam i kako da ga ne pomešate sa biljkom koja je otrovna, jer kod sremuša nije poenta samo da ga nađete i da uberete, poenta je negde da znate kako maksimalno da izvučete iz njega i kako to da ima maksimalni efekat na naš organizam. Negde glavni deo koji treba da znate, sremuš je divlji beli luk, to već i znate. Rekli smo u prošlom videu da raste u šumama, na vlažnim, nasenovitim mestima, a o tome smo generalno pričali već da se i bere u proleće, mart, april, zavisno od vremenskih uslova i od toga da li je već nikao iz zemlje i od toga koliko ima sunca napolju, da li je sneg i slično. Ali da biste pronašli sremuš, opcija 1 je da ste u šumi i da potražite ili da vam neko kaže tačnu lokaciju gde ga ima i gde raste, a druga opcija je da ga nabavite jednostavno na pijaci i to je veoma lagano. Stariji ljudi sa sela uglavnom znaju gde sremuš raste, beru i donose ga u gradove. Ukoliko negde ipak želite sami da ga uberete, to su jedni zeleni, dugi listovi, prepoznaćete ga po onako karakterističnom jakom mirisu na beli luk, a ako list ne miriše na beli luk, to onda nije sremuš, da znate, i to je važno. Tu dolazimo negde do najvažnije stvari. Sremuš se vrlo često meša sa đurđevkom, a đurđevak je otrovan i to nije dobro. Problem je što oni izgledaju jako slično, ali postoje načini da ih razlikujete. Prvo, sremuš miriše na beli luk, đurđevak ne miriše. To je osnovna razlika. I zatim sremuš ima negde mekši, tanji list, a đurđevak ima čvršći, deblji list i ne miriše na beli luk, što je glavno. Treća, vizualna stavka, sremuš raste pojedinačno, raste onako list po list, a đurđevak često ima 2 lista koja rastu zajedno iz stabla. I verujte mi, jednom bukvalno neko da vam pokaže tu razliku uživo da vidite, znaćete i ceo život nećete nikada pogrešiti, ali ako niste 100% sigurni, opet da kažem, nemojte brati i da se kupi. E sad, zašto se sremuš zove uopšte čistač krvi i da li je on stvarno čistač krvi? Jeste, ali ne možemo ni reći da je 100% magično neko sredstvo koje odjednom posle par listića sažvakanih pročisti celu vašu krv i vi ste sad kao novi, a inače živite godinama na burgerima, na pizzama, na pastama, čokoladama i na sličnim proizvodima koji su puni transmasti, jel tako, koje remete naše zdravlje i zdravlje naših krvnih sudova. Ne može par listova sremuša da zameni vaš životni stil, ali definitivno može da potpomogne da imate zdravije krvne sudove, zahvaljujući sumpornim jedinjenjima poput alina i alicina. Sremuš definitivno, i to je dokazano, podržava zdraviji rad jetre, potpomaže zdravlje krvnih sudova i srca i za sremuš se odavno zna da deluje kardioprotektivno, pa već sada u apotekama unutar farmaceutskih kompanija imate lansirane bukvalno kapsule na bazi sremuša, ali to ne preporučujem iskreno da se kupuje, jer uglavnom te kapsule, koje su gotovo sve koje sam videla na tržištu, jako su niskog kvaliteta na prvom mestu, ali su mnoge i pune veštačkih boja, emulgatora, konzervanasa, stabilizatora, a to generalno nisu supstance koje su neophodne za naše zdravlje, pogotovo kad mi u Srbiji imamo ovoliko čistog 100% sremuša. E sad, u njihovu odbranu negde, sremuš je delotvoran svakoga dana. Bukvalno je delotvoran, ali postoji problem jedan sa njim, a to je da postoji samo nekoliko dana u godini, nakon toga precveta i više nije tako lekovit, čak može biti i kontraproduktivan. Primjera radi, šta su uradile farmaceutske kompanije? Znale su da je efikasan, ali nisu znali kako da ga održe tokom cele godine, jer kad precveta više nema dejstvo. I oni su to upakovali u kapsulu, ali jako veliki problem o kome niko ne govori jeste to što oni nama kroz tu kapsulu negde
ne ponude samo sremuš, već nam ponude i aditive, a to onda nema baš veze sa zdravljem. I zašto ovo pričamo? Zato što danas mi aditive imamo i u suplementima, imamo u hrani, imamo u kozmetici, u sokovima i uopšte ne povedemo li računa, mi iz jednog ljudskog zdravog života i tela, jel tako, lako se pretvorimo u neku laboratorijsku mašineriju u kojoj se pokreću mnoge bolesti, jer jetra uopšte ne stiže da profiltrira svu hemiju koja na dnevnom nivou prođe kroz naš jedan mehanizam. Sad, da stanemo i da se zapitamo kako mi možemo zapravo, ako sremuša ima svega par dana tokom proleća, jel tako, kako mi možemo iz tog sremuša iscrpeti najefikasnije njegove benefite. Najlekovitiji je ako se jedu sveži listovi i to je negde jasno i tada je najbolje da se koristi jedna šaka sremuša dnevno kroz salatu ili samo kroz žvakanje i to tokom 10 dana. Toliko ga okvirno ima tokom proleća. Druge opcije su maceracija u alkoholu, odnosno napravite tinkturu od sremuša, tu uopšte nije teško i recept imate, to moram reći, na našem Instagram profilu pure.zdravlje iz prirode, tu smo delili, ili ga možete hladno iscediti i onda mešati sa alkoholom ili sa sirćetom. Mi smo to uradili, primjera radi, sa našim pure sirćetom, gledam da li mi je ovde, tu mi je. Mi smo tu u sirće od divljih jabuka koji inače fermentiše 6 meseci i jako je teško da se napravi, ali nakon toga kad isfermentiše tih 6 meseci u proleće, kada dođe mart ili april, hladno cedimo sremuš i mi ga tako očuvamo bukvalno tokom cele godine. Ono što takođe moram da kažem, ako se prave pite od sremuša, nije najbolja opcija za iskorišćenje sremuša. Mnogi to koriste. Zapravo vi dobijete pitu koja je ukusna, jer ima taj karakterističan ukus na beli luk. Međutim, u tim pitama, kada vi sremuš izložite temperaturama od 180 stepeni, većina sumpornih jedinjenja, odnosno onaj alin i alicin, koji smo rekli da daje tu lekovitost sremušu, razgradi se unutar rerne dok se pita, jel tako, peče. Međutim, ne možemo ni da kažemo da je sremuš skroz neupotrebljiv unutar te pite. Zašto? Zato što unutar sremuša mi imamo i termostabilna jedinjenja. Dakle, jedinjenja koje opstanu i na višim temperaturama. Primjera radi, to su vlakna unutar sremuša, to su minerali poput magnezijuma, gvožđe opstane takođe, kalijum. Dakle, nije da je u potpunosti beskoristan u jednoj piti ili u nekoj čorbici od sremuša kada se obradi i kada se upotrebi, ali ako želimo da bude čistač krvi, to onda znači da mi ne možemo da ga koristimo nakon termičke obrade, već da moramo da koristimo ili sveže listove ili moramo da koristimo unutar, primjera radi, sirćeta ili unutar neke tinkture, jer tada se alin i alicin zadržavaju, a oni su nam glavni i negde su najlekovitiji. Sad, da sumiramo i da zapamtimo osnovno negde, da se samo preslišamo, uvek prvo proverite miris sremuša, ne mešate ga sa đurđevkom jer može biti pogubno po vas, ne kuvate ga dugo, ne izlažete ga visokim temperaturama, idealno je koristiti ga ili svežeg ili sačuvanog unutar sirćeta ili kao macerat ili unutar neke tinkture, ne čekajte da precveta. Još važnije, sremuš jeste jako moćna biljka i za nju vezujemo to da je puna antioksidanasa. Rekli smo u prošloj epizodi da ima dosta hlorofila, ima kardioprotektivno delovanje, može biti čistač krvi, ali uz pravilnu upotrebu i uz uvođenje zdravijih stilova života. Dakle, više vode, više kretanja, više sunčeve svetlosti, više vremena u prirodi, više salata, više povrća u ishrani, plus sremuš, tek tad možemo da kažemo da ste pobedili i da ste uzeli najbolje iz prirode. Jer nekako priroda daje neverovatne stvari, ali mi moramo da znamo kako da te neverovatne stvari upotrebimo u našu korist. Prethodna epizoda je negde izuzetno korisna, tu imate, kad ja kažem, ali zaista jeste, tu imate još više u upotrebi proličnih lekovitih biljaka, pa možete i pogledati, a do tada, ukoliko vam je ova epizoda bila možda korisna, lajkujte, bacite neki komentar i subscribeujte se. Iskreno, nije sad da nam znači to ako se subscribeujete, ali na taj način, hoću da kažem, mi nemamo i dalje finansijsku korist, možda nećemo nikada ni imati od ovoga, nismo ga zato ni pokrenuli, ali na taj način možemo da uvidimo da li je ovo pravac koji je dobar, kojim idemo, da li vama ovo što snimamo znači, koristi i da li uopšte možemo nekako da poboljšamo sve ovo. Ljubim vas, do narednog puta, gledamo se!